nas! Leti Dimitrije, jedan je od nas! Grovari, ajmo svi u glas! Leti Dimitrije, jedan je od nas! Grovari, ajmo svi u glas! Leti Dimitrije, jedan je od nas! Evo, spremili smo nešto za tebe. Veliki pozdrav od nas grobara, za tebe velikog grobara, nadam se da ćemo se upoznati i družiti zajedno. Nego šta? Evo ga piše. Joja! Dimitrija. Da može samo da okne. Ajde ovako duže Dimitrija. Da. Na jednu. Sad ja na levu. Da. Uvijek tamo. Ide levo. Boli se svaki dan za njega! Slavni klub! Svima zan! Peo naši Partizan! Hej Dimitrije, čao. Srećan ti 18. rođendan, druže, to je ozbiljna stvar. Želim ti dobro zdravlje i želim ti da budeš dobar i pošten čovjek, kao što si do sada bio dobar i pošten dečak. Dobrodošao u svet odraslih, nije tako divno kao ste neki misle, ali ako si dovoljno pametan, neće biti tako loše. Da bi njega vodio